Prvi dan manifestacije Sabor Vrela Homolja završen je tradicionalno srpskim pojanjem. Srpski poj od iskona već godinama privlači i veliki broj posetilaca, tako da publika ni ove godine nije izostala. Autor programa, etnomuzikolog Danka Lajić-Mihajlović, sa ponosom je istakla da je koncert Srpski poj od iskona održan po 15. put, što svakako predstavlja i mali jubilej. Ovom prilikom podsjetila bi da je ideja o osnivanju ovakvog jednog programa u utemeljenju u okviru Sabora da pripada Svetlani Stević Vukosavljević, renomiranoj pevačici tradicionalnih pesama iz ovog kraja, i upravo je to bio razlog što je ona inicirala da se jedan ovakav koncert ustanovi u okviru Sabora. Sledimo tu njenu ideju, evo već 15 godina, i sada smo imali, rekla bih, lepo za okruženje večeras. Ja sam kao autor ovog programa veoma zadovoljna i samim programom u smislu repertoara i izvođačkim nivom. Ovo je bio jedan umetnički veoma kvalitetan koncert. Repertoarski smo pružili publici širok spektar i žanrova i regionalnih stilova pevanja i dijahronijski, znači istorijski, različitih načina pevanja iz različitih krajeva Srbije, ali i Srba iz koji su živeli ili žive u drugim krajevima u regionu. Tako da imamo zaista jednu paletu muzičkih izraza i to je nešto što mislim da je stvarno kvalitet ovog koncerta, na šta opština Žagubica i Centar za kulturu mogu biti veoma ponosni kao organizatori. I meni je zaista zadovoljstvo veliko i čast što sam, evo, saradnik svih ovih godina na tom programu. Zahvaljujem se i Žagubičanima što su se odazvali u značajnom broju. Zaista je lepo videti ispunjeno ovo lepo, da kažem, gledalište, ovaj auditorijum u porti crkve, ali i veliki broj ljudi koji stoje okolo i slušaju pažljivo taj program koji nije toliko kratak, ipak da bi se poslušao tako u prolazu i s nogu. Ja sam pratila izraze ljudi, njihove reakcije. To je zaista lepo i meni je drago da ovim programom utičemo na pomeranje kulturnog, ja se nadam da utičemo na pomeranje kulturnog nivoa i profila programa na koji Žagubičani sada već polako navikavaju, usvajaju ovaj program kao stalni kulturni događaj, makar jednom godišnje, ali to zaista nešto što je kvalitet ove sredine. Izvođači, učesnici programa, potrudili su se da pesmom na publiku ostave najbolji utisak. Eto koliko godinu dana trajemo, negujemo taj repertoar narodnih pesama istočne Srbije, pevamo srpske narodne pesme i tu su pesme uglavnom pevane na bas, od Sokobanje do, recimo, Negotina, okoline Sokobanje naravno, i do okoline Negotina tamo. Tako da, bavimo se negovanjem tog narodnog stvaralaštva i trudimo se maksimalno koliko je do nas, koliko je u našim mogućnostima da te korene očuvamo na neki način, jer verujemo u onu narodnu, u onoj biljci koja ima duboke korene, da će sigurno duže trajati sad, s obzirom na sva ta dešavanja i svu ovu euforiju i u svetu i svuda. Dobro je da se držimo tih naših korenova, pa sad kako god. Bilo je divno, to je jedan lep muzički događaj sa raznovrsnim sadržajem. Nama je izuzetno drago da smo večeras bile ovde. Kako su vaše utisci? Pa isti kao i utisci moje koleginice. Ja sam bila i na prvoj manifestaciji koja je održana i još jednom nakon toga. Tako da uvek odavde nosimo lepe utiske. Lepo je to, lep je taj kontakt sa publikom. Interesantno je što su tu uvek i drugi neki izvođači sa kojima se upoznamo i podelimo taj zajednički moment radosti izvođenja na sceni. To je u stvari karakteristika ovakvog stila. Pa sad, teško je reći, a da se ne služimo muzičkim terminima, karakteristika je, dakle, da nekako zajedno formiramo taj jedno zvučno telo, da se dobro slažemo između sebe, da tu su oni neki sitni mali intervali koji se stvaraju kao neka malo neko zvučno trenje koje mora da se izdrži, mora da se iznese. Neko bi rekao da je to nečisto ili da su to neki neobični intervali, ali to je karakteristika našeg pevanja. Znači, upravo taj jedan mali nekakav treptaj koji kad se uroni
nalazi se jedno veliko opuštanje, jedno veliko zadovoljstvo. Ovde smo u Srbiji prvi put, jako nam se sviđa, sve nam se sviđa i ovde su prvi put na ovom koncertu i upravo su se spremali za ovaj festival ovde u Srbiji. Z uwagi właśnie na charakter folkowy festiwalu przygotowałyśmy specjalny rodzaj piosenek, których na co dzień nie śpiewamy. I zbog karaktera jeli pesme koje se ovde odvijaju i koje se jeli dešavaju i oni su specijalno pripremili ove pesme koje su slične u Poljskoj. Bardzo podoba nam się atmosfera festiwalu, życzliwość ludzi i wspaniała kuchnia serbska. Jako nam se sviđa sve ovde, pogotovo što su ljudi mnogo gostoprimljivi i srpska kuhinja. I priroda je prelepa. Šta mislite o saradnji opštine Žagubica i grada Piotrków Trybunalski? Co pani myśli o współpracy miasta Żagubica i Piotrków Trybunalski? Ja po raz pierwszy z tą współpracą spotkałam się w 2005 roku, kiedy przedstawiciele miasta trafili do Piotrkowa w ramach wspólnego projektu europejskiego. I wtedy udzielaliśmy im instrukcji, pomocy, na czym polega e-urząd, czyli taki elektroniczny obieg dokumentów i wszystkie nasze procedury. I widzę, że to zostało w części zastosowane w państwa mieście. Ono prvi put lično se sreće sa tim projektom i saradnjom između te dve opštine 2005. godine kada im je pre svega pomagalo oko elektronske obrade toga projekta i vidi da je dobar deo toga što ona pomagala ostalo tu i da se dalje ta saradnja razvija i zbog toga je drago. Dzisiaj vidjelišme efekte tej współpracy muzeum. Danas su vidjeli efekte ili rezultate vaše ili saradnje zajedničke. To dakle je muzej ovde kao i kabinet gradonačelnika. Koncert Srpski pojo disko na 2017. godine održan je u organizaciji Kulturno-prosvetnog centra Jovan Šerbanović i turističke organizacije opštine Žagubica.